Vredne domaćice ovih dana privode kraju pripremu zimnice, bar kada je džem od kajsije u pitanju. Za one koje tu još nisu učinili, sada je poslednja prilika, jer je još uvek dobra ponuda na tezgama na mlečnoj pijaci. Iako deca sada traže druge slatkiše, naša sugrađanka Marica Gvozdenović kaže da ništa ne može da zameni domaći džem od kajsija sa ovog podneblja. I ove godine iskoristila je dobru ponudu na subotičkoj pijaci i pripremila domaći džem od kajsija. Pravila sam od kajsija zato što to najviše smo voleli, ali deca sad najviše vole Nutelu. Ali ja je uporno pravim od džema i onda poklanjam tako egzotično, to nose u Evropu, nose u Beograd, našu subotičku džem od kajsije. Poslednje kajsije na mlečnoj pijaci mogu se pazariti po nešto višoj ceni, kao i na početku sezone, za 200 dinara po kilogramu. Dok kajsije polako prolaze, sada pristižu breskve po ceni od 100 do 150 dinara, a sorte pogodne za kompot bit će na tezgama u drugoj polovini jula i u avgustu. Cene su ovog momenta kajsija 200 dinara, pošto je pri kraju, znači ova nedelja, i završavamo sa kajsijom. Breskve su od 100 do 130, 150 dinara, sad su počele ove cepače, znači da nam pristižu, tako da još nisu za kompot, naravno ovo je prva tek sorta, ima znači kasnije sve julice evo i nešto u avgustu, tako da ponuda je, što kažu, i nije neka ponuda na pijaci, da iskrena budem, vidite i sami, je slabo je rodilo, znači mnogo se smrzlo voće ovo, to štićemo, tako da ali pri kraju smo, kažem, kajsija, tako da za pekmeze još malo evo nose naši sugrađani. Oni koji propuste pravljenje zimnice već od sledeće nedelje imaće mogućnost na istoj tezgi da pazare domaći džem, kuvan po tradicionalnom receptu u bakarnom kotlu uz dodatak malo šećera. Tegla domaćeg džema od kajsija stajaće 700 dinara.